Veliki pozdrav svima, moje ime je Gvozka, dobrodošli u moj novi Sims Mas. Izvinjavam se što me nije bilo par dana, prosto ko me pratio na Instagramu video je kakve su mi se sve gluposti izdešavale i zbog čega me nije bilo zapravo ovih nekoliko dana. Kao što čujete, malo mi je začepljen nos, tako da od svog stresa sam se još ono i prehladila. Ne brinite se, ne morate da pišete da imam koronu, ne kašljam ni ništa, samo mi je začepljen nos, tako da opustite se. Inače, by the way, treba mi još samo nekoliko eura da bi kupila Snow Escape, tako da iskreno se nadam da će to biti uskoro. Kako mi možete pomoći jeste tako što ukoliko želite vi da kupite Sims ili bilo koju drugu igricu, možete to uraditi putem Instant Gaminga. Za svaku kupljenu igru ja dobijem 1 euro i tako mi pomažete da ja kupim nove dodatke, tako da ko želi da kupi igricu i u isto vrijeme pomogne i meni, sačuva neke pare zato što je na Instant Gamingu sve mnogo jeftinije, obavezno klikić dole na linkić u opisu i prelazimo odmah na naš video. Nastavljamo tamo gdje smo stali, a oni su ostali da spavaju, a ovaj likić nam stoji dalje ispred, znači ne mogu ga, bukvalno ga ne mogu. Bes me zove, ajde da vidimo šta Bes želi, da li želi da nam... Ok, ajde, dali smo bez 1000 simalonsa, imamo samo 10.000 i iskreno se nadam da ćemo uskoro... Oooo, green, jej, nadam se da ćemo sada da sačuvamo, to znači da ćemo sada da čuvamo račune, čekaj, mislim da budemo jeftiniji. Mislim da to ne znači. Mogla bi da stavim da skupljam kišnicu ili tako nešto, a inače oni će da... O, ne, pokvarilo mi se jedno. O, mislim da ću da ih prodam i da ih šaljem definitivno na krov. Ajde, ustaj i popravljaj ovo, znači u svakoj epizodi ćeš da popravljaš vetrenjače. Ajde, ovako da popravim, zato što ćemo više dobiti sigurno ako ih popravi sada. Ajde, ovako da uzmemo da ovako prodamo ovu. Sell, prodamo ovu. Sell, o, ovo je 570, rekla sam vam. I ajde da ih stavimo po krovu, iako su užasne ovako po krovu, ali moramo da stavimo. Znači ovu sam nasadila ovako ovdje nekako na sredinu, da ne mogu ostale da stavimo ovako. Čekaj, gdje si? Ovako, još jednu. Mogla bi da stavim još jednu. Na ovu malu. Šta fali? Treba nam dovoljno... Da li mogu s druge strane? Mogu. Evo, ako da ne zaustavljam... Pa dobro, dosta će nam biti. Čekaj, možda i ovdje mogu s druge strane da stavim. He, odlično. Potražili smo sve pare. Nisi crtala u svom ateljevu, idi crtaj. Skapirala sam da nemam u ateljevu nikakvo svetlo. O, imam svetlo. Dobro je, onda sam... He, onda sam car. Ajde ovako da prodamo. Da li je dovoljno poznata? Okej, postaje poznata, ne može... Ništa nije došlo preko noći. Ovako, još jedno ćemo da prodamo. Šta je ovo uzela? Nešto je ostavila samo ovdje prljavo. Okej, evo on je došao ovdje. O, idemo da vidimo naše biljkice. Jao, divno. Ajde da uzmemo sve da oberemo. Divno, imamo puno raznih biljkica. Da li možemo da ih zalijemo? Možemo. Mislim da ove, ne mogu da ih evolvujem. Treba mi level 2. Mislim da se sad level 2. Evo je Wolf. Mislim da to znači da će da biljka bude bolja. Evo i ovu ću. Ova, evo i ova. La la la. Da li mogu da nahranim? Ne mogu da pokupim ulje. A, možemo da glasamo. Ajde da vidimo za šta ćemo da glasamo. Okej, da vidimo za šta. O, Clean Energy Production. Divno. Znači, dobro, malo se ovdje kolju, ali ajde da glasamo za ovo. A on? On nije glasao. Ajde i ti glasaj. Ovako, clean energy, tako. E, ovo, ovo bi mogla da staviš u inventory i da posle recikliraš. O, ne može. Nema veze, ajde, očisti. Onda bi mogla da ode na trčanje, malo da održava energiju. Mislim, formu, ne energiju. E, tako, idi trčkaraj okolo. O, gitar ili violin skill. Gdje ćemo da stavimo gitaru ili violinu? Dakle, sada ćemo da imamo i novi instrument. Sve mi se čini da ću gore da preuredim sve, užasno. Ajde, neku garaža bude za njegove, ono, zezancije. Tako da, evo, gitara ovdje. Bolje da svira gitaru nego violinu, tako da neka svira. Naravno, kad opere. Divno, neka uči. Ona bi mogla da napravi confident painting. Gdje im je kuća? Gdje im je kuća? Okej,
prvo mora da ide da piški. Ajde, dosta, idi u WC. O, imamo neko smeće ovdje. Ajde, baci ovo. I moraš da imaš confident painting. O, nije ovo završila. O, neka završava. Sve jedno je happy više, nije confident. O, ovo će ići malo sporije. Mogla i da ode na pecanje. Da vidimo koliko od ovih naših biljkica možemo da zaradimo. O, imamo paprike, 78. Nisu skupe puno. 24 od pečurkica, nismo puno zaradili. Spanać samo 17. Šargarepe, 93. Opa, mogli smo da napravimo baštu limunova. To da definitivno treba. O, ajde, prodaj ovo kolektoru. Bravo, divno. I confident painting, to. O, level 3, Ne, ne želim da joinem ništa. Onda je zapravo ispunio sve ovo. Mislim da će možda dobiti i unapređenje i danas. Ko zna? Dobro, neka ode u WC, nek se spremi za posao, nek se okupa da mu bude lepo raspoloženje i da onda može work hard. Ja se iskreno nadam da ćemo sljedeći put, za sljedeću epizodu, svim spasaboći da uzmemo dodatak i da idu negdje u neku avanturu. Mislim da mu zvoni telefon. She's pretty cool. Okej, zašto me zoveš? Jo, mačkica! Jo, pogledajte ovo što je predivno. Preslatko je, žao mi je da prodam, ali trebaju nam pare. Treba bi, ajde još jednu confident. On se zabavlja. Divno mu je. Mislim da ćemo kuću preurediti u nekom momentu, verovatno. Postoji šansa da će Daniela dogradim da bude na kraju na 3 sprata. Ko je ovo? O, ne želimo da ove goste. Danas nismo raspoloženi za goste. Mogu bi ove njene atelje da, na primjer, povećamo i da onda imamo i njenu galeriju, da bukvalno sve sa strane budu njene slike i sve. Ovo i dalje ne vidim šta je. Okej, on želi da pričaju. O, ne moraš baš sad da pričamo. Dobro, možemo da prodamo ovo kolektoru. Imamo još jednu. Confident, ajde još jednu. Da li ide na posao? Ne želim da dođem kod Bes. Bes samo traži pare. Ovo da li je lepo. Help me, buddy. Okej, on želi da reciklira ili tako nešto. Invite in. Ajde, dobrodošao. Dobila sam 500 poena. Ajde ovako da prodamo posle ovo. Slobodno se posluži i recikliraj. Zapravo je otišao gore. To nije recikliranje, čoveče. E, mislim da ovaj ode na posao. Ajde, work hard. Divno. Mada možda neće imati dovoljno energije, ali nema veze. Ona želi da spava. Okej. U stvari, ako sad ode, bit će joj previše rano, onda će se probuditi previše rano. Bolje neka, u stvari, ovdje kao čisti pokvarenu hranu. Šta? O, ovaj je reciklirao, divno. Sad možemo da pravimo još stvari. Da li mogu da pokupim? Nemaju nikako... Jako su ljute. Ovo je priča sa biljkama, užas. Ne, idi kupaj se prvo. Pa onda spavaj. Okupaš se i onda spavaš. Ko mi je stajao ispred vrata? Znači, ljudi mi dolaze tako random. Ne znam ni ko mi je bio, ko nije bio. Ali mi se i dalje dopada njihova kuća. E, sad je vrijeme za spavanje. Okej, 8 uveče, možete se ide da se spava. Ako su kao ja, onda definitivno može da se spava. Kako njemu napreduje posao? Da li će dobiti napređenje? Mislim da neće. Opet me ona zove, bude li tražila? Izvoli, dobila si još 1000 simalunca. Mislim da neće dobiti napređenje, ali u svakom slučaju je tu negde blizu. Ali čim dođe, može da ide da spava. Ona se naspavala dok se on već igra, još uvek sa... Užasno, on se još uvijek igra na ovom kompjuteru, a ona se već naspavala. Ajde ovako, možemo u WC. O, možemo da evolvujemo biljke. U dobrom su kvalitetu. Evolve. Jej, evolve. Divan kvalitet. Mogla bi da pojede nešto, neki leftovers i nešto što je ostalo. O, prdnula je, znači da je jela pasunj. Užasno. Ja, ovo je divno, na senci nam se vide kao vetreljačice i sve ekstra. Ona malo crta, da vidimo kako sad stoji sa svojim... Ooo, još malo dve zvezdice, sada će da postane... Kada postane popularna, onda će da postane... Ne, vrati se! Onda će da postane veoma... Ooo, prestani. Postaće veoma uobražena. Ooo, treba da ustane. Što pre, inače će se upiškiti. I mogao bi on leftovers isto da pojede. Ona kad završi crtež, može lepo da se druži sa njim. Mislim da će da dobije novi nivo crtanja, tako da će slike biti još vrednije. Divno, prodaj to. Ajde da se družimo sa njim. Zdravo, mužu! Prijatno sa pasuljem i nemoj da se prejedeš da ti bude zanimljivo kao meni. Ajde da malo pričamo. Da pričamo o ribama.
Još uvek nema snega, tek u ponedeljak će im biti sneg, joj, strašno. Ona ode opet da se crta, pa mogla si da se socijalizuješ dok je on tu. Ok, prodaj ovo. Masterpiece! Yes, želim da prodam masterpiece. Gde je on sad otišao? Gore. Ajde da mu pravimo društvo. Tell unbelievable story. Prdno je, pa da, počeo i onda prdi. Treba da se druže sada zato što ona nema nikakve... Da li su oni zvanično... O, ajde nek se vere. Ajde neka ona ustane i on neka nju zaposli. Zaprosi, ne zaposli. Ajde, vreme je da se zaprosite. Ispred novogodišnje jelke. Da li želiš da budeš moja draga? Do veka da budemo muž i žena. Jej! Juhu, prelepo je! Opa, konačno da žensko nije zaprosilo muškarca, tako da... Konačno je ljubav, love is in the air! Sada su venčani! Woohoo! Ajde malo woohoo, da se vole! Imaju tamo i ove romantične sveće i sve. Da vidimo kada on ide na posao. Za 8 sati. Nema veze. Da li sada može da napravi very confident... Ajde, confident painting. Treba da vidim 3 slike u muzeju. Mogli smo da odemo u muzej prije nego što padne sneg ovdje. Dok dočekamo na ovom ostrvu da padne sneg, mislim da će svuda okolo pasti sneg. Otprilike kao dočekati sneg u Srbiji. Ajde ovako, prodat ćemo. Javimo još jedan. 8400, već nam ide dobro. Još samo onda dobije unapređenje i to će biti to. Evo opet ova mačkica, preslatko je. Čestitao mi je opet masterpiece. Sad mi je maca masterpiece. Ajde ovako... Putin invertori, sačuvat ćemo ovaj crtež kada budemo napravili galeriju, napravit ćemo da bude fino. Ajde da napravimo nešto za ručkanje. Evo, fish tacos, family size, da nam ostane za frižider. Ja bih napravila ovdje možda da im bude sto i stolica. Mislim da ću da preuredim malo sad ovo. Ovo krevet, pa mogu, ali neću ovako da stavljam. Kantu ću možda pomeriti. Evo ovako ovdje za sad. A ovo ću da obrišem. Kao jeste ovo lepo novogodišnje i sve to, ali mislim da... Ne, neću moći od frižidera. Joo. Možda ću samo da zamenim sve. Mislim red. Tipa ovo će biti ovdje, ovo ovdje i mislim da je to sada sve okej. Tipa stolić da bude ovako ovdje, ona može da prođe. Da li imamo neke novogodišnje stolice? Naravno da nemamo. Evo ovako, ove nas podsjećaju da novu godinu. Evo neki imamo bar voće, u stvari neću, zauzet će mi previše mjesta. Stvarno čovjek ne zna šta da stavi ovdje. Evo ovo malo dekoracije da stavimo. Ovo je prevelika dekoracija, da stavimo naš pored. Zapalit će se. I onako nam se sve stalno zapali. Nećemo ovo da diramo. O, welcome, dobrodošli. To bi možda trebalo da bude ovdje negde. Ali nema veze. Evo ovako, kanta neka stoji ovdje, a knjige smo sklonili. Bespotrebno smo ih sklonili, zaista sam... Nisam oduševljena što smo ih sklonili. Evo ovako, mislim da je sada bolje. Možda bi bilo bolje da sam stavila samo gore nešto još, ali nema veze. Evo ovdje je napravila hranicu, može da ručka, divno. Mislim da mi se više dopada ovako i može da gleda TV i sve. I ovdje onda imam više prostora. Za kantu. Jel ona otišla na posao? Ajde, možeš da pojedeš nešto. Možete da pričate? Ne! Okej, ona je uzela da... O, ona je užasna. Ajde ovako. Zato što ne spava u normalno vreme, idi piški i pokupi sve ovo. Ne znam da li nekome treba zalivanje. Ne treba, ali nema veze. Okej, idi dremni. Mogu bi jedan dremne pre posla. O, za sat vremena ide na posao. Nije to mnogo dremanja. Ajde. Mora naporno da radi da bi dobio unapređenje. Mislim da će dobiti unapređenje. Da li će biti muzičar ili komičar? Ajde da vidimo. Cena je ista. Mislim da je bolje da bude muzičar. Biće komičar. Ne znam šta je želeo, ali nema veze. Možda to nije želeo da bude, ali nema veze. Treba da očistimo kuću malo. Stavit ću ovo u frižider, iako će se uskoro pokvariti i u frižideru, jer sam zaboravila da stavim. Ona i dalje spava. Potpuno je poremetila sve. Evo, neka crta malo. Da li kada treba, ne treba da se opere? Comedy skill level 3, kuku. Ajde, možemo da pričamo neke šale. Okej, prodat ćemo ovo. Nadam se da će dobiti puno para. Zašto na jednom
Imam samo 8000, na šta sam potrošila pare? Dobro, na redizajn, da, ove stolice su skuplje nego ne znam ti ni ja šta. Mogla bi opet proba da se kupa. Ajde, neka nacrta i ovo da vidimo kako će da nacrta. Jej, masterpiece! Prodat ćemo ga. Yes, pare nam trebaju. Ne znam za šta, ali nam trebaju. Ko zna šta će mi pasti na pamet da gradim. U svakom slučaju, ljudi, to bi bilo to. Dakle, verili su se, preuredili smo kuhinju, dobijaju napređenje i čekamo da sljedeći put odemo na Snowy Escape putovanje. Tako da, ljudi moji, hvala vam mnogo na gledanju. Nadam se da vam se dopada ovaj video, ukoliko vam se dopada i jedva čekajte da odu na Snowy Escape. Obavezno ostavite like, subscribeite se na kanal i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.